Nikada ljudima udovoljiti. To je ljudima, udovoljiti ljudima je cilj koji čovjek ne može dostići. I najgore se zabaviti da udovoljiš ljudima. I da gledaš šta ljudi misle o tebi, šta će kazati. Tebi je bitno da znaš šta želiš. A to što ljudima udovoljiti, to je... Je li poslanik se udovoljio svim ljudima? Jesu li svi ljudi zadovoljni sa njihovim gospodarom? Jesu li nisu? Većina ih nije zadovoljna. Većina ljudi nije zadovoljna. Apsolutna većina ljudi nije zadovoljna svojim gospodarom. Kogod ne povjeruje Muhammeda s.a.v. i u Kur'anu, nije zadovoljna svojim gospodarom. Pa očekio da ljudi svi budu zadovoljni, da se aplaudiraju, gdje god se pojavi, da neko aplaudiraju, da ga ništa.